Good morning, Radio Tracer. Živa memorija. Gospodine York. Da, ovde Z-Captor. Ali ovo oružje je dizajnirano za... Za tragača memorija D4, tačno tako. Mislio sam da je Liga zabranila izradu jedača memorije. Članovi konzorcijuma su odavno odlučili da ne moraju da poštuju sve dekrete Lige, gospodine York. A u ostalom znali smo da radimo sa tragačem. Ovaj ovde je dizajniran posebno da upija memoriju nekoga kao što je senator Haran. Haran, zar on nije zadužen za istragu u konzorcijumu? Tako je, ali od tada je imao zamenu srca. Svaki čovek ima svoju cenu. Iako sam dobro shvatio, nakon što je upio memoriju tvog naučnika, tvoj tragač je uspeo da pobegne i sada se kreće ka meti koja je u međuvremenu prešla na tvoju stranu. Brzo shvatate, gospodine York. I zbog toga i ja imam svoju cenu, gospodine Karčarijas. Vratite mi tragač memorije D4, gospodine York, i platit ću vam cenu koju smo dogovorili. Posjedovat ću ga mnogo pre nego što stigne do mete. Senatore Haran, ne zaboravite da nakon sesije imate sastanak sa odborom energije u štabu Lige. Ja nikad ništa ne zaboravljam, moj prijatelju, a ti si tu da me podsjetiš. Nakon toga imate prijem kod... To možeš da otkažeš. Kasnije idem do Atroluke i onda na put. U redu, senatore. Moj kopilo. Idem zvetanje putem 12, a onda uzmi Feniks u nebu. Jej, Roberta, još uvijek mi nisi rekla gde da uzmem gorivo u sistemu Andare, govori. Možeš da ga nađeš na Angel Staru 4, ali budi pažljiva, malo je skuplje. Ja sam Dušice, imaš li prečicu za Santa Peka za svog omiljenog svemirskog tragača? Idi Angel Sternom i dok si tamo, možeš pomoći Dolores da napuni cisternu, okej? Da, tvoja želja je moja zapovest, slatkišu. Roberto, ovo je smešno! Mogu li da te podsjetim da ideš sa nama u Santos na slobodni dan i da idemo u shopping?
Hej, Roberta, ne sećam se gde je Jane Far u ovo doba godine, možeš li da mi pomogneš? Na drugoj strani Al-Qaide svemirski kadetu. Roberta, ti si najbolja, volim te, da nisam oženjenu. A ne voliš me, isti si kao ostali. Ti voliš samo moju memoriju. Bez mene biste bili svi izgubljeni. Jadna izvinjenja za svemirske kadete. Hej, hodajuća enciklopedija, da li si spremna da idemo? I te kako sam spremna. Hej, stani, Roberta, kako da dođem do prvog Al-Qaida? U Phoenixu je magnetska oluja, kako da zaobiđem? Slušaj, ako hoću da budem... Tišina! Slušajte me pažljivo, tragači. Danas mi je jedini slobodni dan u godini, tako da samo na par sati se sami snalazite. Još samo jednu stvar da upitam, Šta me gledate? Hajde da kupujemo dok ne trkne. Dobra stvar, što se tiče senatora je to što uvek znaš gde možeš da ga nađeš. Šta li bi još mogla da kupim? Ništa više. Smiluj se na nas! Dobro, ali pod jednim uslovom. Hajde da hodamo kroz vodinu baštu, Senata još samo jednu. Dobar dan, senatore. Eno ga Haran. A ako je tragač pravilno programiran, ne bi trebalo da je previše daleko iza senatora. Gde je? Hajde, prikaži se. Hvala vam za predivni slobodni dan. Sada sam spremna da se vratim u mom holografskom ekranu, osvežena i puna energije. Roberta! Moramo da idemo odavde, senatore, brzo! To je ona žena. Roberta! Roberta, jesi li dobro? Ko si ti, ko je Roberta? Tragač memorije D4. U redu, šta se dešava ovde? Svi ćete mi pokazati isprave. Neki drugi put, druže. Jedan civil je upravo ukrao vozilo iz sektora B41. Mesta mi je potrebno pojačanje.
Nemoguće je malo. Nećemo nikada pronaći kamion senke u ovom saobraćaju. Nećemo ako tražimo sami. Svi vi, tragači tamo daleko u galaksiji, vreme je da me saslušate. Malo Korigan preuzima vazdušne talase. Tragači, imam neke loše vesti. Tragač memorije D4 je izbrisao celu Robertinu memoriju. Nema više mapi i nema više Roberte. Ne treba da vas podsjećam koliko je bitna mapa tragača za sve nas. A što se tiče Roberte, ako me memorija dobro služi, ona nam je oduvek bila prijatelj. Mislim da još uvek možemo da je pomognemo. A kako bismo to uspeli, moramo se dočepati kamiona senke koji je izazvao haos u Xantosu. Ja kažem da bi svi trebalo da se vratimo i da pomognemo Malou da pronađe taj kamion. Tako je, tako je! Hajde da pogledamo memorije koje je ova odvratna mašina proždrala. Stvorenje koje izjeda svog stvaraoca. Šta je sa onom ženom iz bašte Senata? Sistem Thor. Planeta Malbaka. Koordinate TXH 89543. Gospodine Karčarijas, imam vašeg tragača. A imam još nešto što će vas bez sumnje interesovati. Svemirsku mapu tragača. Mapu tragača. Ali kako ste uspeli da... Nije važno. Ono što jeste važno je šta ste spremni da uradite da biste dobili mapu, o čemu nismo diskutovali u našem dogovoru. Pretpostavljam da već imate neku ideju, gospodine Jorg. Jeste, ideju koja je vredna 1.000.000 žutaća. Naći ćemo se na planeti Malbaka u sistemu Thor. Vi mi donesite novaca, ja ću vam dati tragača memorije. Malbaka, sa barijerom asteroida koji okružuje planetu, to bi bilo kao samoubistvo. Zaboravljate jednu stvar. Mi smo ti koji imaju svemirsku mapu, a ne tragači. Kamion senke je upravo sišao sa zvezdane staze 5. XB koordinate. TXH 89543. Prebrzo je za mene. Ne brini, Dolores. Krećemo. Hvala ti. Dakle, TXH 89543. Da li znaš gde je to, Sijana? Planeta Malbaka. To je u sistemu Thor. Malbaka, pa to je nemoguće! To je zagarantovano samouništenje! Sistem Thor. Planeta Malbaka. Šta je sledeće? Konektujem vaš sistem sa mapom tragača. Uđe u barijeru asteroida na 24 stepena istočno i 50 stepeni severno. Brzina prvog asteroida je 0,34 stepena. Savršeno ulazim.
Kamion Senke je već ušao u barijeru asteroida. I ima društvo. Ovo nam je jedina šansa da vratimo Robertinu memoriju. Ima previše stvari koje bi zaboravio da nije vas, tako da ja sam spreman da rizikujem. Nadam se da niste došli praznih ruku. Novac će biti prebačen čim dam vokalnu komandu. A evo ga i Z-Kaptor, sve je tu. Bravo, Sijana, spremni smo da sletimo. Mislim da će mi pomoći moj protonski pištolj. Fantastično. Bez svoje slavne mape svi tragači će ostati bez posla, a konzorcijum će biti jači nego ikad. Samo malo. A vokalna komanda? Transfer. Izvinite, mora da sam dao pogrešnu vokalnu komandu. Izdali ste me. Niko ne menja moje dogovore. Možete da ustanete, York. Bili ste mi vrlo korisni, zato sam odlučio da vas pustim da živite. Jago Karčarija se usteže, sada sam video sve. Upozoravam te da nemam ništa. Kako ste uopšte došli do barijere asteroida, a da niste koristili mapu tragača? To je jedna od mnogih stvari koje nikad nećeš razumeti, Jago. Ako nisi glup kao što ja mislim da jesi, treba bi da znaš da vratiš ove činčeve koje sam sklonio s svog motora. Ne možeš da nas ostaviš ovdje ovako. Nikada nećemo moći da prođemo kroz barijeru asteroida. Uključite radio, Roberta će da vam kaže kako. Samo morate da se molite da ona povrati svoju memoriju. Pusti ga. Poznajem malo, a dobro. Uvek održi svoju reč. U redu. Vrate nam se, Roberta. Riko zove Zvezdanog Vojvodu. Kako da dođemo od ETA 4 do Repte 12? Riko, da li imaš pojma kroz šta smo sve prošli do sada? Da, čuo sam da je malo pomenuo neki problem u vezi sa radiotragačem. Nisam siguran šta je, ali sada sam stvarno izgubljen. Idi ka Sombrero galaksiji. Idi kosmičkom stazom 32 do crvenog vega Vorteksta i stići ćeš za tili čas. Hej, šta je sa tvojim obećanjem, Jagu? Pa nekad mi stvarno nisi jasan, malo Korigan. Ako koristimo iste metode kao Jago i konzorcijum, onda se ne razlikujemo od njih, Jonas. Tako da ćemo održati obećanje i dovećemo ovo do najbliže Pol-Zajter kancelarije. A neko će morati da objasni zašto su posjedovali ilegalno biomehaničko oružje.
Lepo je ponovo biti kod kuće. Da ne kasnim! Dobrodošla kuću, Roberta! Došao bih ovdje i ranije, ali reci mi kakav je bio slobodan dan? Bila sam u šopingu, a što se tiče ostatka dana, morat ću da se oslonim na sve vaše današnje memorije. Od Lotera do Jonasa, Malo i Sijana i svih ostalih ovdje. Pored toga, sve što imam da kažem je rutina.